večer Strumica. Klub Avatar, da li može malce svetlo da ga pojačate, samo da stiknem jedno selfie i povtor da izgasam. Ova selfie je budima kaj mene na Instagram da znaju. Da li je pene večer da se ne zajedno? Evo, ja si uključim video da snimam, a vi je kepete. Ajde sada da vas slušam. Sve što sada da sam srećen, Smirna duša i viško poruke. Što meni? Neko da me čeka, ne samo prazne sobe. Kada si ti, kaži mi. Život hoće da me staviš unutra sretna. Trebam sebe koja zanea, a bez njega život nema. Život hoće kako neka, dok su te